Pa zamislite vi one po sadašnjim nekim, da kažem, odnosima u Italiji, ta će se, ta svaki kilovat sata energije u Italiji će vredeti blizu 20 evrocenti. Pa znači vi ćete samo na bazi jednogodišnje proizvodnje i izvoza te energije u Italiju, ta kompanija će inkasirati kao prihod 80-ak miliona evra. Tih 80 miliona evra ako uporedite sa neki 260 miliona ili do 300, koliko će koštati možda izgradnja, i to je ovako predimenzionisano. Znači, to je jedna investicija sjajna koja će se isplatiti za nekoliko godina, za 3 godine. Dakle, posle toga je sve čist ćar proizvodnja. E, to je ono što ja kažem, zašto to nismo mi uradili? Zašto mi se nigde nismo zadužili za tu sumu para, nego smo od Kineza uzeli zajam od milijardu evra za opet korisne projekte u Kostolcu i tako dalje, ali koji imaju jednu sasvim drugu, da kažem, suštinu i drugu prirodu. To je pre svega termoelektrana, skupa zaštita životne sredine i tako dalje. Da smo mi takav novac, pa i od Kineza, uložili ovde, pa da mi pravimo naše, da odmah te elektrane budu pod našom ingerencijom upotrebe. To je naravno jedan opšti moment kod nas da mi nismo još tako izgrađeno društvo da idemo nekim normalnim redosledom, pa i da koristimo i one što nam je obaveza, kao što je to, kako kažete, iz ugovora o energetskoj zajednici, gde mora da se to konsultuje. To je činjenica. I ja verujem da to, ako je sad preskočeno, da u buduće neće biti. Ja sad moram da kažem da ja sam predsednik energetskog odbora Demokratske stranke Srbije i ja taj odbor vodim godinama. Mi ćemo isto razmotriti to pitanje. Mi razmatramo pitanje vezano i za celu tu našu politiku energetsku, ali da se i javnost mora uključiti, to je nesporno. To je čak i naša obaveza i po međunarodnim konvencijama koje smo potpisali i kojima smo pristupili. Ali ima tu jedna druga stvar. Molim vas, mi nadajemo zelene sertifikate sporazumom sa Italijom. Mi dajemo Italiji zelene sertifikate za proizvedenu ovu energiju koja će se ovde proizvesti. Dakle, to je neka korist koju Italija ima i mislim da je to sve u redu i da se oni vrlo racionalno ponašaju i svi bi mi se tako ponašali. Dakle, oni tu nemaju nikakvog, da kažem, ne može se dati nikakva zamerka njihovom ponašanju. Stvar je u tome da li smo mi bili dovoljno savesni da pogledamo i da znamo da će i nama ti treba biti potrebni zeleni sertifikati, posebno ako budemo po Kyoto sporazumu primorani da iz statusa non-aneks država pređemo u status aneks država, aneks jedan država, gde će nam jako važno biti i ta proizvodnja energije iz obnovljivih izvora, odnosno bit će nam potrebni i ovi zeleni sertifikati.